A sada jedna pouka i poruka i poziv mladom čoveku. Zastani malo, mladi čoveče, i oslušni. Nešto bih ti rekao. Znam da ove večeri, kao i svake večeri, tvoje noge hitaju na mnoga mesta. Znam da se tvoje telo prosto raspinje. Hteo bi svuda da stigneš, a tamo gde god ove svake druge večeri da stigneš, galama, dim, alkohol i neka muzika čudnog ritma. Da li si razmislio, mladi čoveče, koliko tvoja duša i tvoje telo imaju od toga koristi, a koliko štete? Nemoj misliti da je sve ono što sija i blešti dobro. Znam, mladi čoveče, da ćeš i posle ove subotnje večeri i cele subotnje noći negde provedene prespavati sutrašnje nedeljno prepodne. A sutra, kao i svake nedelje, brujaće crkvena zvona i pozivati na svetu službu Božju. Tebe opet u hramu neće biti. A da li si čuo za Gospoda Hrista? Da li si čuo za divne crkvene pesme koje se vekovima pevaju? Jesi li kada video svoga sveštenika i čuo njegovu propoved ili zatražio savet od njega? A da li si možda čuo za apostola Pavla koji kaže: sve mi je dozvoljeno, ali nije sve na korist? I uopšte, jesi li do sada našao bar jedan razlog da bi svratio svoju crkvu? Nisi. A ima ih sigurno mnogo. Tvoji roditelji te rodiše i odnegovaše, krstiše. Da li si im u crkvi zapalio sveću zahvalnosti za njihov trud uložen za tebe? Sveću za njihovo zdravlje. Još to nisi učinio. Pohitaj, ne čekaj. Školuješ se. Gradivo ti je već preobimno. Teško ide. Zar se ne seti da se u crkvi na svetoj službi obratiš onome koji ti može pomoći, najvećem učitelju, Gospodu Hristu? Eto, još jedan razlog da potražiš svoju crkvu. Već radiš celu radnu sedmicu. Znam, naporno ti je. Ali šta misliš, zar ne bi mogao u nedelju pre podne da u svetom hramu skupiš malo duhovne snage, da napore sledeće sedmice lakše podneseš? Isprobaj to. Toliko razloga da dođeš, a tebe još nema. Ne čekaj, ne oklevaj i ne dvoumi se. Kreni, Gospod te čeka. Tvojoj Svetosavskoj crkvi si potreban. Tvoj sveštenik te očekuje. Znam da ti treba i razonoda, ali opet neka ti u ušima stalno odzvanjaju reči apostola: sve mi je dozvoljeno, ali nije sve na korist. Čuvaj svoju mladu dušu i ne dozvoli da se već kao mlada zaparloži i uništi. Voliš kompjuter? Voli ga. Ali ne smeš voliti više kompjuter od Gospoda, tvorca svega. Voliš Michaela Jacksona, ali ne možeš ga više voliti nego Svetog Savu, svetog rodonačelnika naroda tvog. Voliš brza kola? Voli ih. Ali veruj mi, i bez njih možeš stići do svoje crkve. Voliš sport i razna telesna uživanja i vežbanja. A jesi li čuo za post i molitvu, za duhovna vežbanja? Jesi li čuo za reči Spasitelja? Duša je pretežnija od tela, a telo od odela. Još bi ti mnogo pričao, mladi čoveče, ali ti ove večeri žuriš. A kada dođeš u svoju crkvu, imat ćemo više vremena i ti i ja. Mnogo više ćeš čuti i naučiti. Sutra možda neće stići, ali već u drugu nedelju te očekujem. Znam, poslušat ćeš i prihvatit ćeš moj poziv. Znaj i uverit ćeš se
da ti tvoj sveštenik želi dobro. Dragi roditelji, ovim povodom nisam se obraćao vama. Oprostite mi. Verujem da mi nećete zameriti. Jer znam da biste i vi bili srećniji da nedeljom pre podne na svetoj službi Božjoj u hramu zajedno stojite sa vašom djecom. Ali evo i na kraju poruka svima nama ovim godinama, mesecima i danima raspeća za naš narod. Budimo ljudi, kao što je govorio naš sveti patrijarh Pavle. Biti čovjek, težak je zadatak. Biti čovjek koji će oko sebe da širi ljudsku toplinu, još je teži zadatak. Ali zadatak koji nam priliči i koji nam je sam Gospod poverio da budemo ljudi i u neljudskim vremenima. Osvrnimo se oko sebe. Setimo se koliko je porodica u kojima je zavladala studen, u kojima nema više ljubavi i koje se raspadaju. Sve je više i više takvih porodica. Setimo se koliko je rođačkih, komšijskih, prijateljskih veza prekinuto i koje je prekrila studen. Sve će nas okovati led razdora i netrpeljivosti, nesloge i zavisti, ako u svoja, a pred svega u srca naše dece, ne uvedemo Hrista, koji je jedini sposoban da spoji razdvojeno i izmiri posvađano, da zagreje naša srca i umiri naše živote. Amin, Bože daj, da tako bude. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje, krst je sila i slava, Hristov krst nas spasava, krst je sila